postoji i ta kao, ne bih rekao opasnost, ali postoji taj deo gde može algoritam da utiče na tvoja ponašanja. Zato što hoćemo, nećemo dnevno, naše mlađe generacije to jest, oni koriste ne sat vremena, oni koriste sigurno 8 sati ovih društvenih mreža. I ne samo društvenih mreža, nego šta god na telefonu. Znači, mi smo, otprilike, ovo je deo nas. Da li vi primećujete? Apsolutno, i ogromna je opasnost od toga i ja sam to pričao, ne znam, godinama unazad, kao što sam ti rekao. Da, kao što sam ti rekao, ja sam radio jednu seriju predavanja po Srbiji, po školama za predavače, nastavnike u školama, uglavnom osnovnim, kako da na neki način rade s decom i da izbjegnu neke opasnosti od tih novih tehnologija, kako da ih razumeju i tako dalje. Neki od naših tog osoblja su veoma, da kažem, razumeju dobro problematiku, ali neki ne znaju puno o tome. Deca znaju mnogo više o tome nego oni. I onda smo radili to i mislim definitivno ta opasnost postoji, a ti algoritmi, oni su pohlepni. Ok. Znači, svaka ta mreža, naročito rekao bih Facebook, mislim da se ističe tu, je jako pohlepna. Mislim, Facebook, Meta i svi ti njeni proizvodi, oni su, makar do sada bili, veoma greedy. Oni su radili sve u nekom pravcu da samo što više iskoriste nas, jer mi smo tu moneta. Jel se to zove nešto? Nismo mi korisnici Facebooka. Facebook je korisnik nas. Kako ti objasnim? Mi smo roba. Ako se ne varam, Šošana Zuboff, ona je profesorka sa Harvarda, ja mislim gostujući i tako dalje, i pričala je o tom, kako se surveillance capitalism. Surveillance capitalism. I ima fantastičan, obrađuje tu temu i mi smo tu zapravo roba, mi smo vrednost, i taj Facebook, a i sve druge, da kažem, te mreže zapravo žive od nas. E sad, ja tu verujem i zato mislim da je Web3, to moram da kažem, blockchain, mislim da je jako važna stvar. Malo se o tome priča. Danas kada pričamo o blockchainu, uglavnom pričamo o kriptovalutama, pričamo o Bitcoinu i tako dalje, ali ja tu vidim možda najmanji značaj te tehnologije u tim monetarnim transakcijama. Ja vidim tu tehnologiju kao nešto što ima potencijal u budućnosti da demokratizuje svet. Ima mogućnost da učini sve te algoritme i kako se zove, i modele monetizacije tih društvenih mreža demokratskijim. U smislu da ne prodaje neko tamo, neki Zuckerberg da prodaje moje podatke, nego da ja ako želim prodajem te svoje podatke, ako ne želim neću da ih prodajem. Mm-hmm. Da u suštini to sve bude open source i zapisano na nekakvom da li blockchainu ili kako god, ali na način da svako od nas može da proveri kako to radi i da makar oni koji to razumeju mogu da kažu ovdje nema ništa maliciozno, ovdje ništa nije tako da se Zuckerberg bogati, nego je ovo zapravo za korist svih nas. Da. I ja mislim da je to nužno pravac u kome će ovdje ide, jer ta njihova nepristojnost u zloupotrebi nas je sve veća i veća. I u jednom momentu će čovečanstvo kaže čekaj bre, ja neću. Nadam se. U ovom momentu smo samo mi neki, ajde kažem, svesniji toga, pa dižemo glas pa kažemo ja ne želim da budem deo toga jer mene zloupotrebljavaju. Ali doći će moment kada će svest čovečanstva dovoljno uznapreduje da većina kaže ja ne želim da budem deo toga, mene zloupotrebljavaju. I iskreno verujem u to i kad se to desi, znaš kako, svašta ta tehnologija može da uradi. Ja ne kažem da hoće, ne želim da prognoziram ništa. Sve ovo što sam rekao danas, to su samo neke teorije šta bi moglo da se desi, ali ne kažem da će se desiti. Ali isto tako mogu da zamislim da recimo da za 10-20 godina imamo svet u kome nema država. Da. Znaš, u kome imaš nekog Ilona Maska koji je predsjednik sveta. ili možda nemaš.
u kome imamo neko demokratsko društvo, znaš, mi se danas, ja gledam na ovim prostorima na Balkanu, pogotovo mi se busamo u grudi, da li smo odavde ili smo odande, pozivamo se na neke ratove koje smo vodili, neke bitke koje smo gubili ili dobijali i tako dalje. Vrlo lako može da se desi da sutra ti biraš da li si pripadnik ovog Discord foruma ili onog i da je to tvoj pasoš u svet. Znaš, da uopšte nemaš tu vrstu neke nacionalne... To je stvar prošlosti. Postaje sve više i više stvar prošlosti. Znaš, mi se u modernom svetu vezujemo po nekim drugim principima, po principima neke sličnosti interesa, po principima nekog... I sve manje postaje važno gdje smo se rodili. Da. Znaš, i mislim da će te granice nekako u jednom momentu pre ili kasnije, da li će to da bude za 200-300 godina ili će da bude za 20, nema obrazloženja, nema razloga da te granice postoje na način. Znaš, da mene neko zaustavi na putu i pita gde ste krenuli, pokažete pasoš. Da. To sve manje i manje postaje, ima smisla. I ja se iskreno nadam da će tako da bude u budućnosti. Tako da samo hoću da kažem, tehnologija se tu jednostavno mnogo meša u način kako živimo. Ljudi ne razmišljaju dovoljno o tome, možda i ne moraju da razmišljaju, ali jednostavno iznenadit će nas promene. Ok.